Nakon što je Miljana Kulić noćas napravila nezapamćen haos kada je napala Lazara Čolića Zola, potom i voditelja Milana Miloševića, svi su mislili da će se konačno smiriti, ipak to se nije desilo. Miljana iskoristila trenutak Zoline nepažnje i ponovo ga zverski napala dok je delio hranu sa Markom Osmačićem. Zolo je pokušavao da se odbrani, a obezbeđenje je uletelo ozbiljnom brzinom i sprečilo veću havariju. Ubrzo potom je Miljana doživjela novi izliv besa pa je pobacala hranu od Osmokčića i Viki, što je za drugare razbesnelo, pa su se uputili da unište njene lične stvari. Da haos bude još veći, dok je obezbeđenje razdvajalo za drugare, a Miljana vređala i Zolu i Viki i Marka, u jednom momentu se i Nenad Macanović Bebica zaleteo na njih. Ubrzo nakon toga Miljana je izvedena iz spavaće sobe i sve vreme napala i vređala Zolu, na koje je krenuo Bebica, pa i on je obezbeđenje opet razdvajalo i Miljanu Bebicu izveli iz zadruge.